Dobroveče, dame i gospodo, građani i građanke, seljaci i seljenke. Vi gledate novu epizodu emisije Nešto drugačije. Moje ime je Hana Adrović, a moj večerašnji gost jeste frontman jednog srpskog akronimskog benda. Ima nešto sa bendovima koji za svoj naziv uzmu akronim, recimo NWA, možda dobar primer. Sa mnom večeras Borko Vujčić iz benda THCF. Borko, dobroveče. Dobroveče. Borko, kako si? Dobro sam. Dobro sam, malo umoran od puta, ali sam onako generalno dobro. To je jako dobro. Mislim, što se kaže, naučio sam već kroz život da cenim to što sam dobio od Boga, taj dar, i što radim ono što volim, i kada vidim kakvo je stanje zapravo od malih nogu u našem okruženju, moram da budem zadovoljan i moram da budem srećan i moram svaki dan to sebi da ponavljam. Što se kaže, nije ti teško? Ništa mi nije teško. Da. Podsjeti me samo odakle ste došli. Sinoć, bili ste na nastupu u Makedoniji ili jutros? Sinoć smo bili u Makedoniji. U Makedoniji smo bili. I kako je bilo u Makedoniji? Super. Makedoniji generalno vole sve što dođe iz Srbije i vole, vesel su narod. Mislim, mnogo vole da se vesele, vole dobru klopu. Tako da generalno Makedonija stvarno uvijek imala puno ljubavi za našu muziku. I što bi se reklo, gde god da odemo, u bilo koji grada, sad već mogu da kažem, smo skoro uzduž i popreko obišli Makedoniju, onako uvijek je pun klub i uvijek je dobra atmosfera. Pozdrav za Makedoniju. Veliki pozdrav. Gleda neko u Makedoniji. Možeš na početku da nam kažeš, pošto sigurna sam da si milion puta to objasnio, ali za slučaj da postoji još neko ko ne zna, zašto se bend THCF zove baš tako? Zašto je to skraćenica? Pa, hajde, da si neki neozbiljan novinar, rekao bi ti da ti neću odgovoriti na to pitanje. Pa možeš i da mi ne odgovoriš, pa za to će sigurno. Pa ovako, mi smo onako neka generacija koja je odrasla u tom nekom periodu, najviše u tom nekom periodu s kraja 90-ih, i THC ime je nastalo nekih tako oko 2000-te godine, to je znači nekih naših 14-15 godina. Generalno je tada ta supstanca, ili ti tako reći vutra, tad je to bila vutra, prodavala se na pakete, paket nije bio kao što je danas i to, bila svuda oko nas, i to je bio na primjer i neki način na koji smo mi, ajde da kažem, dolazili do nekih para za neke demo snimke, rap snimke, prve demo snimke, i na neki način smo uživali u tome mnogo. To nam je otvaralo tada nesvesno mnoge vijuge, jer smo tada bili opčinjeni Bob Marlijem i celom tom ideologijom. Reggae je bio onako neka muzika, Kojot, pošto je on isto tu iz kraja, veliki uticaj imao na nas i naše mozgove kao klince. A to je u početku došlo iz tog prostog momenta, znači eto kao, to nam je to, klinci smo, THC, svi smo THC, svi to volimo, to je to. Kasnije, kada smo mi prestali to da radimo, kad smo došli u neke ozbiljnije godine, kad smo shvatili da ulica nije šala i da te stvari mogu da se završe onako loše po nas, mi smo našli jedno drugo značenje tome, malo metaforično, a to bi zapravo značilo da smo mi na neki način ekstrakt koji je lek za današnju muziku. Drugim rečima, uvek smo bili zabranjeni i uvek smo bili na neki način osjećali da smo cenzurisani, jer nas nikad nije zvao ni jedan festival, ni jedna ozbiljna televizija, ni jedna ozbiljna radio stanica, iako smo mnogo radili, čak i više nego drugi, a ljudi su uživali u našoj muzici, punili smo sale, punili smo klubove, nastupali svuda u tom periodu. I onda smo mi nekako metaforično trebali da kažemo da smo mi lek za tu scenu. Danas kad smo opušteni, vratili smo se na prvobitne korake, tako da neki manje, neki više. Ja totalno sam to izbacio iz svog života. Tako da eto, to bi bilo neko, ajde da kažeš, malo temeljnije objašnjenje. Mogu bi da ti pričam sad još mnogo o tome šta, kako, zbog čega, ali... Ja sam zadovoljna ovim objašnjenjem, ovo mi je skroz zanimljivo. Mislim, i razumem te šta si teo da kažeš. Da, pa to je to. To je najbitnije. To je to. Da li bi možda rekao, sad si rekao da nekako dok ste pravili karijeru, punili ste sale, a nigde niste bili u medijima, niste bili
dozvoljeni, da kažem, u mainstreamu, a opet ste negde u realnosti pravili uspeh. Šta bi rekao da tu paralelna realnost, a šta ona prava? Da li je to što se servira kroz medije neka realnost ili je realnost ono što se dešava, da kažem, osnovno rečeno na ulici i u svakodnevnom životu? To je dobro pitanje, zato što to pitanje definiše i naš današnji rad i naše današnje delovanje. Najsvežiji primjer naše odluke, na primjer, zašto smo se okrenuli klubskoj sceni, zašto smo se okrenuli klubskom zvuku, je upravo zato što na svim tim platformama, da ih tako nazovem, koji su, ajde da kažemo, konkretno festivali, televizije, radijske emisije ili nastupi na trgovima i to, za nas je to bilo zabranjeno. Mislim, kažem zabranjeno, ja nemam informaciju da je neko rekao tamo na nekoj listi je THC, nemoj, ali to se nekako osjeća, znaš, kad ti imaš, recimo... A zašto misliš da ste bili zabranjeni? Pa evo, sad je 10 godina, na primjer, albuma Majmunidzu, koji je tada bio od svih kritičara proglašen za, ono, album generacije za okruženo delo, hip-hop, ono, prošao je, to se po nastupima videlo i sve. Mi čak ni u tom periodu nismo imali nastupe po festivalima i nigde, znaš. I onda ti kada znaš koliko vrediš, a tvrdoglavo radiš jednu priču jer si uveren u svoje kvalitete, a konstantno trpiš neku takvu cenzuru, ali ne obraćaš pažnju na nju jer i dalje radiš to što radiš, znaš, bude ti posle jednog trećeg albuma studijskog, bude ti malo i krivo, budeš malo i kivan na sve to. A da li misliš i vidi da ste bili oštećeni možda time što vas... Pa vidi, ja ne znam sad kako bih ti rekao sad, svakako smo bili oštećeni u smislu da se predstavimo toj nekoj festivalskoj publici i zato što smo mi se uvek igradili kao neki festivalski bend, mi naši nastupi su uvek bili konceptualni, uvek je bilo kao uvod, razrada, zaključak, neki govor između pesama da se shvati zašto se sad repuje o tome i tome. Mi smo se baš time bavili temeljno i baš smo polagali onako, to smo ulagali svoje vreme. A onda kad smo shvatili da nas neće, ne znam iz kog razloga, po svim tim festivalima i trgovima, mi smo rekli, aha, okej, moramo nešto da promenimo. Šta je to da promenimo? Koja je nova igra? Nova igra je klub. U redu, brate, šta je za klub? Ajmo, pravimo to što je za klub. Klubska muzika. I sada kad pravimo klubsku muziku, sada smo, kako bih ti rekao, svaki vikend zaoseti, svaki vikend radimo. I to ne samo u Srbiji, nego i u regionu i svuda po Evropi. Trebali smo da imamo i američku turneju sad, ali nešto smo imali problema oko vize, to će biti sledeće godine. Da li to što ste sada krenuli svakog vikenda da nastupate, da li vam negde spočitavaju kao prodali ste se? Da li čujete nešto slično? Pa dobro, ja sam očekivao da će vam toliko da mi postaviš to pitanje. A nisam ti samo ja, izvini, postavila. Dobro, to pitanje mi postavljaju mnogi, ali možda najbolji odgovor je na to da bi se ti prodao, mora da neko želi da te kupi. Znači, drago mi je što spadamo u tu kategoriju, gde žele da nas kupe, znači, negde smo. Ali ne u onom smislu kao da smo potkupljivi, da smo kao prodali dušu đavolu, nego u smislu ono što dajemo, tu energiju koju dajemo, tu ljubav koju dajemo prema muzici, neko to želi da čuje i neko to želi da plati. Susrećemo se sa time zato što smo mi zapravo stvarno jedna hardcore generacija. Mi smo generacija koja je odrasla na hardcore muzici, znači na gitarama i na svemu. Naše okruženje je takvo, mi smo usko i povezani, mislim, i bili i ostali u svakakvim sad momentima, u svim aspektima ulice. Ali baš ta ulica koja treba, ona ishvata taj način, kako bih ti rekao. Zašto bih ja ostao beznadežan uličar i valjao nešto na ulici kada mogu da valjam svoju muziku? E, me shvataš da ti pričam? Znači, ja nekome prodajem svoju muziku. Ja više ne rizikujem svoj život. Ja zarađujem pare, imam porodicu. Ja oko nas, kako bih ti rekao, ne zarađujem samo ja, nego zarađuje još 15-20 ljudi. I onaj ko nas producira, i onaj koji nam prodaje stvari, i onaj koji nas vozi, i porodice, majke, očevi, braća, sestre, znači, kako bih ti rekao, ljudi vide samo taj površinski deo i kao odmah, znaš, a niko ne shvata šta je iza toga. Znači, mi sebe nikad nismo hteli da vidimo kao gubitnike, ni u kakvom smislu. To kao prodali ste se je imalo nekog efekta u nekom početku, kod mene malo me je to kao
poljuljavalo, možda kao, znaš... Ali na kom nivou te je poljuljavalo? Pa na tom nivou da mi je bilo krivo. Bilo mi je krivo što, zato što sam mislio da... Zato što sam mislio da kad neko vidi da smo se izvukli iz te beogradske, srpske, ulične kolotečine, da će da kaže bravo, ovo su momci koji su svojom muzikom, koji su gulili bulju po betonu 15 godina, uspeli da naprave nešto i sad ćemo još više da ih volimo i sad ćemo još više da idemo nastupe. Ne, mi smo dobili, naravno, u Srbiji ili uopšte, ne u Srbiji, u svetu ili bilo gde, ti kad nešto uspeš, to jest kad ti uspe nešto, onda već kao, aha, znaš kao. Misliš da je to ta priča? Pa ne, znaš kao, bilo koliko krenem da se izdvaja u nekom smislu, znaš, što ja nisam tamo, kao, šta se imam bolje od mene. A ja ti opet se vraćam na priču, znaš, treba se umeti i prodati, treba se umeti i plasirati i napraviti neku priču. I nije to samo, znaš, kod... Mi smo na taj način uvijek imali tu neku oštrinu u mozgu da kod nas ne postoji moment mi smo reperi. Ne, mi smo i današnje vreme i preduzetnici, da će Bog sutra i neki biznismeni, da će Bog da se još više porodica izdržava od toga i da stavimo na temelje neke naših života ono što naši roditelji nama nisu imali da pruže, jer ljudi moraju da razumiju da smo Stefan i ja iz radničkih porodica. Moj Ćale je radnik, njemu su ruke prljave, moja Keva radi na održavanju starijih lica, Stefanov Ćale je bio taksista ceo život. Znači, nama roditelji nisu omogućavali da mi budemo reperi. Mi smo postali reperi od naše muke. I danas kada pravimo pare od tog repa i kada sve to lepo radimo i kada smo sve kockice stavili na mesto, ja mogu samo da kažem hvala ti Bože. A to što će neko ko možda nema svoj život ili ko možda misli da je bolji reper od nas, njemu mogu da kažem neka napravi hit, pa neka me tako zatvori usta. A svi ovi ostali koji imaju tako neke opaske, oni ne vide taj dublji život naš i ja zapravo nemam ni vremena da se time bavim više naš. Tako da eto, to ti nekako odgovor na sve to. Da. A da li se desilo obrnuta stvar? Sad si rekao, nigde vas nisu vas zvali ni na radio, ni na TV, ni na festivale. A sad kada ste napravili, da kažem, taj klubski uspeh, da li se dešava obrnuta stvar? Da li sada svi hoće da rade sa vama? Sada imamo jedan drugi moment gde se igra promenila, gde više... Zapravo, ja ne znam kako to da ti opišem, a da ne ispadne da sad... Znaš, kad hoće čovjek da bude iskren, ja se sad 5 puta sam se ujao za jezik, jer, znaš, ne mogu da drukam sebe, ipak pričam o javnosti, ali hoću da ti kažem... Mislim, to vezano za sve te stvari, šta se radilo, kako se radilo i kako se radi danas. Ali ja moram da ti kažem da je meni iz te tačke gledišta ovaj posao lak. Zato što smo nekada, dok smo se gurali u tom, kao tom originalnom rap momentu, to je moralo da bude na mesto jedno 5-6 stvari. To si morao da potrošiš ozbiljan znoj na bini, da... oko svega toga, znaš. Sada je to jedna drugačija igra koja je zapravo nama, koji smo uvijek bili tepači na mikrofonu, laka, jer se tu negde svodi na neki emceeing i kontakt sa publikom, što smo mi uvijek imali dobro, znaš. I na nama je sad samo da dobro napalimo tu publiku i tu masu i da oni pevaju, zapravo da im damo ono što svi žele u tom klubu, a to je gazda da bude zadovoljena, mu svi pevaju i veseli su u klubu, klub je pun, nas dvojice smo na bini, pevaju sa nama, mi uživamo u tome, oni uživaju u tome, tako da hoću ti kažem, lakše, mnogo je lakše. Da li vas sad recimo zovu na neke televizije da gostujete, ako zanemarimo ove internet projekte poput moje emisije, recimo Balkan Info, ili ste imali neke mainstream vođive? Pa ne, znaš kako, slabije, nekih brendova možda. Meni se čini da to ima veze sa tim što upravo, zbog ovoga što sam ti malo pre rekao, mi nikad nismo imali dlake na jeziku i nekako mi se čini da smo mi previše tvrdi za njihove razgovore, znaš. Mi nismo od sebe pravili famu da smo zvezde, znaš, mi kad dođemo u klub, to nema obezbeđenja do koje nas izvodi, sevaju blicevi, vrištanje i to, znaš, mi smo ortaci koji, mogu da prespavaju i u gajbi kod nekog ortaka, a mogu da spavaju u hotelu sa 5 zvezdica, razumiš, ali neke zvezde mogu da spavaju samo u hotelu sa 5 zvezdica, razumiš, i očekuju neki tretman, a mi, zato što smo zahvalni Bogu i svakom danom tu gde smo, nama je sve jedno, jer smo vidjeli 10.000 puta gore stvari od toga i nama je sve to zanimljivo. Tako da s te tačke gledišta, znaš, to je jedna, kako bi ti rekao, lakša igra. Sada tu se nameću sad neke, što bi naše kolege reperi, pokojni Biggie rekao, more money, more problems. Znaš, ti sad kad imaš više novca i kada si više traženiji,
tu sad dolaze neke totalno drugačije stvari na, kako bih ti rekao, na tapet, znaš. Kao na primjer? Pa, mislim, eto, znaš, ovu zemlju drže ove dve frakcije, pa sad u ovom klubu možeš da radiš, ovde ne možeš. Ili podeljeno je tržište, ovde smeš da zađeš, ovde ne smeš. Na primjer, jedna od, recimo, za koje nisi ni mislio da tako treba da bude, znaš, kao. Mada to je na kraju dana bilo i ovde, znaš, ono, ako nastupaš na ovom festivalu, neće te zove ovaj festival. Samo što je u nekom drugom svetu, jel, kao, ipak je to klub, klubski život, znaš, a u klubskom životu postoje sad neke druge stvari, o tome nećemo pričati, svi znamo, nismo mali. Tako da to je jedna od stvari. Druga stvar je, recimo, nus pojava što smo po 10 sati u kolima, što si ono kao, krenuo od kuće u četvrtak, dolaziš u petak, u nedelju uveče, ali si zato, brate, ono, kao ljudi kao putuje, zezda se, u stvari si došao 10 sati do, ne znam, Salzburga, došao si tačno na Tonsku, odradio, otišao u hotel, istuširao si se, izašao, odradio nastup, do 4 ujutru sa pijanim ortacima, a, brate, ti si najjači, mi smo najjači, lizanje uveta i ti fazoni, i onda, brate, kad to sve, brate, se završi, ti odeš u hotel, odspavaš, a, mora se krene ranije, jer moramo stignemo 700 km tamo, pa onda tamo istu priču proživiš, pa dok dođeš kući, a onda dođu neki drugi problemi, ga u toku nedelje nisi završio ovo. Znaš, sve ima svoju cenu. Sve ima svoju cenu. Ali opet ti kažem, drago mi je da je to tako. Ovako, ovo drugo je bilo klošarenje i onako, beznadežno, ono, bukvalno razmišljanje kao šta ćemo, kao da li ćemo kao možda da, ono, maska na glavu i kao, znaš, početni kapital. Bukvalno je tako bilo. Da, da, e pa, pitala sam sad kad je ovako, sad kad je ovako, onda mi je lakše, znaš, zato što znam, brate, šta je, kako je, gde sam, šta sam, to nam je život i ne želimo se, s osmehom, zezamo se, družimo se i, znaš, ne možeš drugačije ni da gledaš na to, ako gledaš na to kao na opterećenje, nemoj to ni da radiš. Dobro, tu si ponedeljak, utorak, sreda. Ali preću da izdržim 10 sati u kolima, nego, brate, dva dana u zatvoru. Jasno, da. Dan u zatvoru, ne bi dao sat vremena u zatvoru da provede. Nikad u životu. To se desilo jednom u životu. Nikad više u životu ne bi potrošio dan na taj način. Razumiš? I kad sve to tako sagledamo, onda ti ta, tako reći, prodaja, hvala Bogu da je tako. Pitala sam te malo pre za paralelnu realnost, kao koja je ona prava, koja je ona koja nije prava. Šta misliš u Srbiji sad trenutno, kao, ne pitam te samo u svetu muzike, nego uopšte, šta je ono što nam se servira, a šta je ono što je na snazi danas u Srbiji? Je li tu postoji neka razlika? Pa ne, mislim da je u pitanju, kad je u pitanju mainstream muzika se uvek šminkala na u tom smislu, ono, da su tu uvek nabuđeni spotovi, da su uvek, da su tu uvek lake note, da su to note i rime za razbibrigu. I to je uvek tako bilo, zato što generalno što je siromašnije podneblje, to su spotovi skuplji. Zato što, brate, znaš, ono, ti ljudi koji konzumiraju muziku, zapravo, isto kao i mi kad smo bili deca, kad smo gledali te repere, pa ono, Kola, pa Dre, pa Snoop, pa se puši blan, pa dve ribe, pa mu pravi frizuru, pa... Mi smo sve to želeli, brate. I što sad kad smo došli u tu situaciju, mi ne bi ostvarivali svoje dečačke snove? Zašto ne bi? Ne razumem. Ja ih ostvarujem, ne znam da li ti živiš svoje snove, ja ih živim. I želim da ih živim u punom kapacitetu, zašto radim ono što volim. I ako neko ima nešto protiv toga, super, nema šta. Ali, generalno, kad me pitaš tako za kompletnu muziku i za sve to, to je tako od uvek bilo. Mislim, možemo da se vratimo i 70-te, možemo da se vratimo i 80-te i sve. Okej, ti ćeš možda sad da me pitaš pod pitanje kao da li je to kvalitetna muzika ili nije kvalitetna muzika, ali... Ja sam zapravo htjela da te pitam ne samo u vezi sa muzikom, nego realnost koju živimo danas. Da li nam se servira nekakva paralelna realnost? Pa, Srbija je zemlja više realnosti. Znaš, Srbija je zemlja gde imaš ljude sa ozbiljnim parama i koji... Znaš, ti to vidiš kontraste te na ulici. Znači, vidiš džip, vidiš ono prosjaka, vidiš ono srednji stalež, vidiš ljude koji rade na trafici, vidiš ljude koji ne rade ništa, imaju pare. Znači, Srbija je zapravo jedna mala... Jedna, pa ne razlikuje se zapravo po tome, možda čak i od nekih ozbiljnijih evropskih zemalja, ako ćeš iskreno. Dobro, ti si proputovao, da. Znaš, ja to viđam i u Beču, ja to viđam i
To je, po mom mišljenju, je razlika između našeg i njihovog života, što je kod njih samo eto to malo našminkanija, ta realnost. Lepše su sređene fasade, bolje funkcioniše gradski prevoz i plata leže redovno. Ali je cijela Evropa. Ali je sve zapravo proporcionalno isto. Tamo ako ti je plata 3 soma, gajbo plaćaš soma. Hrana je toliko, cigare su toliko, znaš, sve je to proporcionalno, razumiješ šta hoću ti kažem? Zašto onda kao nam se servira ta priča da treba da uđemo u Europsku uniju, ako kao to očigledno nije baš neki uspešan projekat? Pa evo ja ti kažem, ako bih navijao da se uđe u Europsku uniju, ja bih navijao iz jedne stvari, a to je, na primjer, da se nama muzičarima reše ti tantijemi i prava. Mi od Sokoja svake godine dobijemo kao 1000 dinara ili 800-700 dinara, znaš. A mislim, evo, i ti koja možda ne pratiš toliko žučno našu karijeru, sigurna si da od kad smo bili na balkonu i na RTS-u se pojavili ne znam koliko puta zbog samo pesme Igre i pobedi ili na TV Prvoj zbog pesme Ideš za Kanadu, jasno ti je da tu ipak treba da legne neka veća lova. I, znaš, eto, ako bi ikad navijao za tu Evropsku uniju, navijao bi iz tog razloga da se sve, jer tamo zapravo neke te stvari zapravo jesu uređene. Jesu uređene, znaš. Sve ovo ostalo je isto, mislim, kako bih ti rekao, malo pre sam ti to objasnio, neću se ponavljam. Da. Kod nas može da prođe takva vrsta muzike i takvo plasiranje muzike zato što smo zemlja različitih kontrasta. A s druge strane, ta alternativna scena nikada nije bila dovoljno jaka. Aha. Bez obzira što kako se zove, tu bilo mnogo talenata, čini mi se da ti ljudi koji su pratili tu muziku nekako nisu sa toliko srčanosti i žara pratili tu muziku i davali tim svojim ljudima koji im daju tu energiju, punili im hale, punili im klubove, kupovali njihove diskove, kupovali njihovu priču, njihovu muziku i to. Znaš, kod nas je sve to ono kao, umro Milan Mladenović, neviđeni, najbolji roker na svetu, umro Prele, najveći roke, znaš, Prele dok je bio živ, ja ga znam tu, ono, svi bežali od njega. Zato što je bio takav kakav jeste, mi ga vrlo poštojemo i cenimo i gotivimo je, znamo da je bio ljudina, ono, kad smo mi klinci bili u pitanju. Mm. Ali razumeš što hoću ti kažem, svi se danas busaju kao to, gradski duh, kao, daj bre, drugi, znaš, Mojne, ne znaš, to je krvav život koji je on živeo. Ili bilo koji takav muzičar. Ozbiljno krvav život, nimalo lep, nimalo zabavan. Pun alkohola, pun nekih teških životnih situacija. I tebi je sad to kao, wow, gradski duh. Nije to gradski duh. Gradski duh je lepo vaspitanje, ali... ta cela grupacija, kad je bio recimo jedan Iceburn, mi svi ko klinci smo išli to da slušamo. I šutirali se i kupovali karte, Sunshine i sve to. A to ništa nije moglo da opstane zato što su ti veliki koncerti bili jednom godišnji. Da. Ako te pozove Exit, wow, ako te pozove nešto, wow. Ali, brate, evo, pitaj Kojota možda sutra, preko sutra, gde je danas i zašto on sa tolikim talentom nije napravio to što treba napraviti. Zašto niko dok nije otišao u tu neku komercijalniju struju nije uspeo da napravi. A koliko je internet tu i YouTube napravio razliku, recimo? Da možemo da kažemo da se Kojot samo nije snašao na YouTube? Pa on je upravo trebao da uradi ono, on je upravo trebao da da svim tim ljudima alternativnim, trebao je da da... Vetar u leđa, jel? Pa tako je, platformu i vetar u leđa. I zapravo sada to i jeste tako. Znači, ti snimaš činjenično stanje. Znači, pesma, ako je dobra, oni će da... Ja slušam, na primjer, i rock and roll, i, brate, sve slušam, znači ja nisam ograničen po pitanju muzike. Razumeš? Ali ti danas, evo, neka, ne znam, neću da nabranim mene, neću da vređam nikoga, ne želim da vređam, želim samo statistički da pokažem situaciju. Znači, neki alternativni bend koji radi godinama, recimo, setit ćeš se sad u glavi nekoga, evo, danas da objavi pesmu sa najboljim spotom mogućim, koliko će to biti propraćeno na YouTube-u? Evo, mi na svoj kanal ćemo da izbacimo pesmu za spot u koju smo uložili 500 evra, i bez ikakvog guranja da smo na IDJ kanal okačili, nego na THCF kanal, on će da ima, brate, ono, minimum 5, 6, 7 miliona. Šta to govori? To govori da ljudi vole da slušaju to. Jasno. I da oni to prate. Razumeš? Znači, ti si ih na neki način inspirisao, ti si ih na neki način motivisao, da oni uvek se vrate, da kliknu i da čuju. Ok, nešto im se svidi manje, nešto im se svidi više, nešto im se ne sviđa uopšte, po nečemu pljunu, nešto se kunu. To je, brate, jednostavno takva situacija. A kod ove alternative to ne postoji.
Razumeš? Nego ono, sve naš ono, sramota je da objaviš, mislim, nije sramota. Neki ima i tri pregleda, nije sramota. Treba objavljivati. Sramota je za publiku. Znači, taj izvođač je dao nešto svoje. A sramota je za tu publiku koja sutra će da kaže, a vi, opa, niko nije kriv. Pesma ako je dobra, ona će se slušati, razumeš? Mi i danas slušamo pesme iz 60 neke, 70 neke, 80 neke, yes. 90 neke, zato što su dobre. Vraćamo se tome, tom zvuku, tom vajbu, svemu. Jeste, na primjer, vaša pesma koju ste sa Cobijem uradili, Ideš za Kanadu, ona recimo čak ni u formi audio snimka ima nešto mnogo miliona pregleda. Je li tako? Jeste, jeste. I koliko, je li to pesma koju vam najviše traže da pevate na nastupima ili ne? Pa ne, ta pesma, mi nismo ni planirali da ta pesma ispadne toliki hit. Znaš, a ona je, pošto je pratila priču koju je pratila, tako je ispalo. Ali generalno to je pesma koja je ono kao neka pesma koja je ono pod obavezom. Znači, s kojom otvaraš nastup ili je repuješ u nekom kao highlightu svog nastupa. Da. Jednostavno je tako. Hvala Bogu, mi imamo mnogo pesama koje su relevantne. Relevante, jasno. Ali šta hoću ti kažem, ljudi naše generacije, mora da se gleda na našu muziku malo šire. Znaš, ti imaš moment gde ono kako smo mi živjeli, to jest ja i moja ekipa, kako smo živjeli 99. 97. 8. 2001. 2. 3. 4. Ovi klinci današnji to ne mogu da razumeju. Ne mogu da shvate taj vibe, ne mogu da shvate taj miris u vazduhu, taj moment kad si izašao u kraj, kako to, znaš, ono, mi igramo futbal, tu prolaze ono, kao demonstracije svaki dan kroz Svetogorsku, mi tripujemo kao to su navijači, mi kao igramo futbal. Shvataš? Kako smo mi vremenu odrastali, mi se igramo u parkiću kod Skupštine, odjedan put neki kordoni, a mi si dalje igramo, ono Keva dolazi, vrati se kući, šta radiš, to vidiš. Ti ne shvataš šta se dešava oko tebe, ali neko ludo vreme, razumeš? Ovi klinci danas imaju svoje ludo vreme. Svoje ludo vreme. Dobro, i oni imaju neke proteste sada, ne znam da to može da se... Ja to cenim i poštujem. Ja to cenim i poštujem, znači, ali hoću da ti kažem, taj stari THC koji, znači, nisam siguran da oni mogu da toliko... Dobro, to je taj duh vremena koji je... E, to hoću ti kažem, znači, mi svaku pesmu... I Sablja i... Mi svaku pesmu koju smo odrepovali, mi smo zarobili taj moment u tu pesmu, u tu strofu. I to se osjeća, i to može da osjeti samo neko ko je bio tu. Akter tog vremena, jasno. Nekome to može danas da se sviđa, ali, znaš, e, ove pesme nove koje pravimo su vrlo... relevantne današnjem vremenu. Današnjem vremenu. I one zato prolaze, tako je. A da te pitam sa nešto, pošto pesma Ideš za Kanadu, i sam si rekao da je to negde centralni deo vašeg nastupa, jedna od pesama koju se peva u centralnom delu, ona negde, da kažemo, moram to da te pitam, mislim prosto, ona negde veliča, ne kažem veliča, ali upisuje jedan stil života jednog pripadnika zemunskog klana, na primer. Dobro. I ja znam da vi pored toga imate dosta pesama koje veličaju neke mnogo pozitivnije stvari. Ali da li ti negde krivo što je pesma koja je sa takvom tematikom negde uzela, da kažemo, toliko centralno mesto? Imam hiljadu odgovora na tvoje pitanje, imam hiljadu odgovora, ne znam koji bi ti prvi dao. Koji god želiš. Recimo, jedan odgovor od toga je, na primjer, da mi imamo i pesmu iz 2009. Koja se zove Radi šta te plaće. Koja kaže u refrenu i para biće kad prodam paketiće, kurve i piće kad prodam paketiće, pub radi posao pameti, pretres istresa iz gaća i ja radim svoje, radi šta te plaće. Znači, ta pesma je još grđa od ove. Ali zašto? Zato što mi to vidimo. Zato što mi živimo tako. Zato što vidimo šta se dešava oko nas. Sad, kako bih ti rekao, mi smo dobili neki, ajde da kažeš, zadatak da uradimo jednu pesmu za dokumentarni film. Mi smo odradili to na taj način gde smo samo želeli stvari da predstavimo kako jeste. Znaš, čak ni u tom dokumentarnom programu niko ne izađe i kaže ti, deco, nemojte se bavite ovim kod kući. Jasno. Ne kažem ja da je vaša odgovornost, samo... Ne, pa ne, mislim, ne znam kako bi ti odgovorio na to pitanje. Znači, mi u svojim pesmama, mi imamo pesme koje govore o svim produktima... Vremena. O svim produktima vremena iz kog smo mi iznikli. Znači... I to je realnost. I to je ozbiljna realnost. Znači, u tome možda ne bi mogla da se napravi rock pesma, ne bi mogla da se napravi techno pesma, ali može da se napravi odlična rap pesma. Kada je izašla pesma Ideš za Kanadu?
8. februara 2014. 14. Viš kako je zanimljivo, recimo, da tematika, recimo, pošto je tematika pesme vezana za period 10 godina, 11 godina pre toga, je li tako, i više. Tako je. Kako je pronašla opet duh vremena i u 2014. godini? Ja ti kažem da ono samo glup čovjek ne vidi da se ovde ništa zapravo ne menja i da ovde ljudi pogrešno percipiraju politiku. Ljudi ovde misle da su te stvari nama dešavaju zbog politike. Nama se sve ove stvari dešavaju zbog nas samih, zbog našeg mentaliteta, zbog... Mi smo takvi. Znači, to je... Znači, ljudi misle kao sad kad skinemo ovoga, džabu, doći će neki novi, on će da nam pomogne. Neće, brate. Neće nam pomoći. Vidi, ne znam kako bi ti rekao, mogu da navučem gnev publike, koga god. Niko nama neće pomoći do nas samih. Znači, kad se okrenemo sebi, kada počnemo malo da se osvrćemo i oko sebe, i, mislim, ja ne volim da pričam kao neki mudrac, ali ja ljudima i tim klincima danas dajem primer kroz sebe. Znači, evo, neko ko je rođen bez perspektive, kao i svaki drugi mladi čovjek u ovoj zemlji, koji mora da ode ili nema situaciju da ode, ja sam sebi napravio perspektivu, zato što sam bio uporan, zato što sam... Ne samo ja, mislim, ja ne pričam ovde ja, tu je Stefan, tu je još 15 ljudi oko nas, koji smo verovali u sebe, koji smo se cimali, znaš, sad će neko kaže kao, pa dobro, to ste vi, pa, a šta smo mi bili pre 10 godina? Pa isto ti klinci neki, isto ti neki pre 20 godina, isto, znači ništa, nisu završili srednju školu, još u goroj situaciji, znači šta smo mi bili, ništa, razumeš? I kao napravio si neku svoju energiju, si kanalisao, okupio neke ljude oko sebe i dobro, bio je neki malo duži put, ali si istrajao u tome. I šta sad, razumeš? To je najbolji primjer. A sad sve ovo ostalo, da ja idem i da krivim ponaosob, onda bi morao ozbiljno da krenem da krivim od 85. do danas. U kakvoj sam se, ja sam se rodio, ono, SR Jugoslavija, pa tu treba da krenem da krivim komunističku partiju ili ono što je ostalo posle 80. smrti Tita, pa onda 90. 91. kad su došli nacionalne struje desno, pa onda na što sad opet se tu podelilo, pa onda 99. pa onda 2003. to je 2000. pa 2003. pa 2012. Ja bi tu sad mogao da krenem da imam jednu listu ozbiljnih krivaca za svoj život. A to je bežanje od sebe, to je naći krivca u nekom drugom za svoj neuspeh. Ima mnogo i takvih. Ja ne kažem da ne postoje nezadovoljni ljudi. Ja to gledam i kroz svoje roditelje, ja to i gledam i kroz tuđe roditelje. Vidim ja to sve, razumeš? Ali baš zato što vidim, ni dan danas ne želim sebi da dozvolim da se tome prepuštam. Da ja krivim nekoga što ja nisam uspeo. To je moj poraz. To je moj poraz. Ja tako gledam na život. Znači, to je poraz... Ali složit ćeš da nema mnogo ljudi poput tebe i ne mogu svi da budu... Dobro, da se izbore za... Ja ti kažem, ti ćeš to da okreneš tako i to. Ja ti kažem, ja sam isti koji taj... Ja sam imao za čak i goru startnu poziciju od tih ljudi koji imaju... Ja nemam staž, ti shvataš? Ja nemam staž. Pa kao i gomila ljudi naših godina u Srbiji. Ja nemam staž, brate. Znači, shvataš što ti pričam? Razumem. Nije ti ovde dobro, lepo, karta prva i nađi neku sreću negde drugde. I kao što je gomila ljudi i našla. Ili nije našla, ali je otišla. Ja ne mogu da dajem savete ljudima šta da rade u životu. Kao, e sad ti budi ko ja ili nemoj da budiš ko ja. Budi to što jesi, trudi se maksimalno, ako ti se ne sviđa, menjaj. U redu, ja ne želim se. Ali ja sam mišljenja da ni jedna nova politika neće doći. Za mene su svi oni isto maslo. Dobro. Iz kog razloga? Iz istog razloga zato što ja ni u jednoj toj novoj energiji koja je došla nisam video zapravo tu pravu promenu. A šta je prava promena? Ta prava promena mi bi bila, po mom ličnom mišljenju, upravo to. Znači da su oni sada koji su na vlasti napravili energiju oko sebe, ne samo ovi, nego i ovi prethodni i oni pre njega, i da mi eto imamo taj neki normalan standard. Ajde da kažeš. Znači, to bi možda bila prva promjena. Znači, da taj standard stvarno skoči. Ja nisam političar, niti sam neki sad tu, ne znam kako bi ti rekao, statističar, da bi mogao sada ti to baš potkrepim sad svoju priču sa nekim detaljima. Ali hoćeš da kažeš da bi neko trebalo... Ali hoću da ti kažem da niko ne radi na tome kako treba. Znači, svakako svi rade za sebe. Znači, praktično, svako ko dođe na vlast, on kao da je
došao na čelo firme koju treba sada kao Šojić isisati. I to je to. Tako se svi ponašaju. Makar, znaš, mi možemo da budemo ludi, da se pravimo ludi. Evo, na primer, 90-ih godina ovde, baš na Starom gradu, bila je određena, ja mislim da je to SPO bio tamo. Tada su se, na primer, kod mene u mom dvorištu izgradili neki lokali, ono, fazon iz podruma su izašli, ono, znači, izbilo se, napravilo se, i to dan danas nama pravi probleme, kao stanarima neki, razumeš? Onda, recimo, ovi posle što su došli 2000-ih, to su bile kule i gradovi. Šta se dešava? Evo, ti znaš šta, znamo svi šta se dešavalo. Mislim, ja sad opet ti kažem, mogu navodim primere i to. I sad ovo što se dešava, ovo sad što se dešava, isto kule i preslikana gradovi. Priča. Kako bi ti rekao, kada je u pitanju politika, ja sam jedan od onih koji je mnogo zbunjen. Ja ne znam više kome da verujem. A ako uzmemo u to da ja zapravo sam ono u tom nekom okruženju, evo sad kad pričam s tobom možda i shvatam, znači ja sam, mi smo generalno tu ono s ulice nepoverljivi, znaš, ko je ovaj, jel pandur, ko je, šta je ovo, znaš, e tako isto to sad prenesi i na politiku, ko je ovaj, čiji je ovaj, bre, šta on meni prodaje priču, meni će da bude bolje. A s druge strane, znaš, ipak nisam ja toliko mutav, mi smo ljudi akcijaši, znaš, mi smo, na primjer, u humanitarnom radu dosta dugo. I mi se susrećemo sa raznim ljudima u malim sredinama, znaš. U malim sredinama se najbolje vidi kakva je ta velika politika. Lako je biti šmeker u centru Beograda. Baš lako. Meni je nekad teško kad hodam ulicama svog grada. Jer to nije Beograd koji ja poznajem. I taj Beograd izgleda ne poznaje mene. Znaš, ali kad odem u neke ta manja mesta i kod svoje rodbine i sve to, kada pričamo o politici, ljudi bi trebali da snimaju emisije tamo. Ne ovde, pod svetlima velikog grada, gde su svi ušuškani došli svojom limuzinom. Dođi tamo, druže. Suoči se tamo da vidiš. E, to je prava slika Srbije. Unutrašnjost. I kad ti vidiš kako ti lokalni šefovi, bosovi, ko radi za njih, ko im završava prljave poslove, zbog čega narod mora da glasa za jednu ili drugu opciju, koga se plaše da im neko sutra detetu na putu do škole ne lupi šljagu ili u klubu uveče nešto ne podmetne ili ga ne prebije i ovo, na koji način se sve to radi. I radilo i pre i onda i danas i sutra, ti onda shvatiš da tu nema suštinske promene. Suštinska promjena bi bila da smo svi sigurni, da možemo da normalno hodamo, da ne moramo da se, znaš, ono, da neke stvari kao moram da prećutim kad kažem ili kao, ili da ne sam glasno da kažem, ja glasam za ovo, šta me boli, ili ništa, ne moram da glasam ni za koga, mogu da budem flegma, da me boli ovo, da gajim, brate, kokoške na farmi i da gledam svaki dan u sunce, ali i kad odem u neku ustanovu koja mi je potrebna da me izleči, da policija dođe da vidi da li mi je neko provalio ogradu i to, da ja ne moram da se pozivam na nekog lokalnog mangupa da mi sredi stvar. Jer ako nisam s njim, neće niko ni da me gleda. E, te stvari se nikada nisu promenile. I zato ti ja kažem da to nema veze sa kao današnjom vlašću. To je tako bilo i 2000. To je tako bilo možda i 2000, ne možda, nego i gore je bilo 2001. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Pa ljudi nisu glasili za ovu vlast zato što su volili ovu vlast. Ja neću da imenujem. Ljudi su glasili protiv prethodne. Ljudi su izašli da glasaju protiv prethodne. Evo, veruj ti meni. Ja ti pričam kao nekog čovjek, ono, volim tako da se zovem, ja sam čovjek iz naroda. I ja ti to odgovorno ti tvrdim da je to tako. Znači, niko nije izašao, nego su ljudi samo bili u fazonu, pa majke vam ga, bre, vaše, bre, ono, dokle više da nas jašete. I onda ona narodna sjaši Kurta da uzjaše Murta i tako. I šta sad, mi, neću, kažem ti, neću ozračim, mračim, ali sam ubeđen da bilo šta novo što dođe neće biti tako. Zato što na politiku mora da se gleda šire, a da bi na politiku gledao šire mora da postoji određeno obrazovanje. I kada neko ima obrazovanje i kada malo vidi širu sliku, a eto ja sam imao, hvala Bogu, prilike da vidim širu sliku, mi moramo da shvatimo da našu politiku ne vodi niko ko je rođen ovde. Našu politiku vode neki ljudi koji vode i politiku danas tamo,
Južnoj Americi i na Bliskom istoku. Sve drugo je ono fazon, ok, kao, dobro, vi sad nećete znači, da kao poslušate nas, jel tako? Ja kapiram da to tako ide, bukvalno tako razgovor. Vi sad nećete nas da poslušate, jel tako? U redu, dobro, ne morate, važi. Onda se jedan put desi tamo u Kumanovu, onih 15-20 terorista, prvo upadnu u neku, pričamo sad za Makedoniju recimo, upadnu tamo u pograničnu policijsku stanicu, krenu da šamaraju pandure, sljedeća situacija u Kumanovu, oružje, bum, bum, šta se dešava, ovih zveknu, dobro, šta se dešava posle 2-3 godine u Makedoniji, menja se ime, ulazi se u NATO, prosperitet ka Evropskoj uniji, znaš ti šta smo mi kao zemlja i organizacija u odnosu na to? Mi smo već odavno trebali da budemo rame uz rame po infrastrukturi, to kako izgledamo kao zemlja u Evropskoj uniji. Razumiješ šta ti priča? Ne, Makedonija i Crna Gora će da uđu. Mislim, nećete ga da radite kako mi radimo. Ok, 100% takse, jedan od primera. Znaš, mislim, kako bi ti rekao? Šta kao, sad mi kao ovde treba da kažemo to su nam ovi što su na vlasti uradili. Ne, nego to tako funkcioniše. Svako ko dođe u tu poziciju, makar ja tako mislim i ubeđen sam da je tako, svako ko dođe u poziciju da vodi jedan narod, pre ili kasnije na vrata zakuca neko. Ko je u tom trenutku budža? Dobar dan, dobar dan. Mi smo ti. Aj, drago, ne bi smo se upoznali. Znate, sve to lepo, volite vi vašu zemlju, vaš narod je napaćen, znamo mi sve to, ali evo mi imamo neku robu, nešto, to mora se gurne. Imate vi tu neke probleme oko Bosne, oko Kosova. Ne bi valjalo da se to sad... otvara. Pa znate, pa mi, pa imate vi mnogo nezadovoljnih i... pa onda se gurne lovica o jednoj frakciji, ajde vi malo sad kao dignite vatru, ajde vi odavde. Tebra, samo lud čovjek može da misli da to nije tako. I onda kad to tako gledaš, praktično shvatiš da je ipak malo sjebano vreme u kom živimo. Ali, šta ti onda ostaje? Onda ti ostaje ovo što ti ja pričam. Ostaje ti da ti živiš život, mora da se izboriš, mora nađeš neki put. Znaš, sad svi kad bi se prepustili tome, ono, pesimizmu i to... A da li misliš da će Srbija kao pristupiti Evropskoj uniji ako reši, kako bi oni to rekli, reši to pitanje Kosova? Ili je to isto samo neka... Pa mislim, ja... neki... deluje mi, kažem ti, deluje mi da to sve tako kao što sam ti malo pre objasnio. Dok mi, znaš, zakon jačeg, dok mi ne isteramo svoje, kako smo zamislili, pa možda za 500 godina se srušimo ko Rim ili ne znam šta, pa onda kad dođu neki novi, vi sa njima razgovarajte da li će vama bude bolje sutra ili neće. Dok smo mi tu, priča je takva. Znaš, ako nećeš da slušaš, zna se šta ti sledi, znaš. Mi smo prošli kroz to. Mi smo prošli kroz to i to su sveži primjeri, eto ti od 90-ih dana šta se sve dešavalo. Meni je ta tematika zanimljiva i ja sam slušao razne ozbiljne ljude koji su govorili da je to sve moglo da se spreči. Moglo je da se spreči, znaš. Skoro sam čuo nekoga, ne znam samo, znaš, bukvalno je rekao, čini mi se da je Protić na Balkaninfo. Da je pričao s nekim generalom i da mu je rekao kao, pa dobro, kao, kako nije moguće, znaš, vi tako sa moćnom vojskom da niste, kad je počinjalo ono Jugoslaviji, samo ušli, ko što ste ušli na Kosovo i samo rekli, dosta, nema, ajde vi pripucite na nas ako smete. I niko ne bi ništa uradio, ne, nego je bilo ono, gurni ovima oružje, ovima potpali, malo medijski, ovo, znaš. Ja sam rastao u tom vremenu, gledao sam sve to, nisam te stvari razumeo mnogo, sad kad sam stariji i kada onako umem da saberem 2 i 2, sve mi to deluje tako. Tako da to je neki moj stav o politici. Ne treba se nadati da će politika da ti donese prosperitet. Šta ako si ti neobrazovan, dođe taj političar i kaže, dobro, evo, super, izgradili smo 30 fabrika srpskih, trebaju nam stručnjaci za, ne znam, pravljenje objektiva za kameru. A ti nisi školovan, a oć posao. Pa čekaj, druže, pa malo kreni od sebe. Znaš, i ljudi su malo isto, znaš, preteruju malo, znaš, svako bi hteo nešto. Pa čekaj, druže, pa u ranije vremena se znalo, ovaj delje drvo, pravi stolice, pravi krevete, ovaj čuva ovo, ovaj kolje koze, ovaj... Znači, svako je bio majstor u nečemu. Kod mene na selu pričali su mi ljudi stariji, ti ljudi koji su gradili kuće, sine, kaže, kakav cikular, kakvi da ga seče na ono.
Kaže, uzme sekiricu i udari ga na 3-4 mesta i seče ga ravno bolje nego danas dasku kad ti napravi. Znači, to je neki skill, to je neko umeće, to je neko ko je radio i takav majstor se ceni. Ti danas tamo na moj kraj ne možeš da nađeš ekipu majstora koja će ti odradi nešto oko kući. Neće niko raditi, svi hoće da budu gospoda. E, to je isto problem u današnje vreme. Znači, ajde da se bunimo. E sad, kad smo kod bunjenja, nećemo stići da čitamo pitanja sa Instagrama, ali imam još jedno pitanje za tebe. Razvezali smo se, koliko nam traje emisija. Neka smo, ali imam još jedno pitanje, sad si to pomenuo, to bunjenje i to da se ljudi bune. Da li misliš da ovi protesti koji su trenutno u Beogradu mogu da promene nešto? I ne samo u Beogradu, pa ja nisam u toku sa tim protestima vikendom, nisam tu. Rekao sam ti malo pre, mogu da oni promene, ali samo ljude koji su na pozicijama. Znači, samo će da bude rotacija. Znači, ovi će kao da odu, ako se bude izglasalo za ove nove, ovi će novi da dođu i onda će opet da bude i ovo na novo. Mislim, ne može niko da me ubedi da ovi zbog kojih su ovi drugi došli, pa čekaj, šta je bilo ono ranije, ne razumim. Znači, ja dođem sad, izlomim te, polomim te, ponizim te, 8 godina ti to radim i posle nekih novih 8 godina ja se pojavim kao sa osmehom i kažem ti, Hana, ja ću sad biti mnogo bolji čovjek za tebe. Veruj mi, ja ću da ti sve pružim u životu i ti ćeš kao, haha, da mi poveruješ i reći ću, ja, moj Borko, kako će to sve bude lepo. I onda prva sledeća prilika kad se ja ponovo napijem i dođem kući, kad sam već došao ponovo na svoje, zaklim ti šamarčinu, ja sad ću ti ima raditi šta ti ja kažem. Znači, možemo da napravimo tu paralelu Srbija i žena koja je... Bravo, veruj mi, znači, mi smo izmučena zemlja, izmučen narod, nama treba malo više vremena da se malo primirimo i da onako počnemo da razmišljamo šta bi ko mogao da uradi. Da vidimo, znači, okej, ovaj kraj ovde je poznat po tom zanatu, ovaj kraj je poznat po tom zanatu, da se to stimuliše, da se tim ljudima da prilika, znači, da krenu da se te zajednice malo pokreću, jer ljudi hoće. Ja nešto svoje pokušam da pokrenem na selu i to sve. Ja vidim da su jako vredni, pažljivi, marljivi ljudi. Pravi ljudi. Ali njima niko ne daje šansu, zato što su opet neki lokalni moćnici za vreme nekih lokalnih moćnih vlasti uzeli sve i za male pare i sad ne može niko da dođe do toga što trebamo da bi napravio nešto bolje od sebe. Na tome mora da se radi. Znači, ako je ovaj kraj bio poznat po proizvodnji čarapa i tekstila, idemo tekstil. Guraj škole da se ljudi usmereno time bave. Onaj ko hoće da bude inženjer i to, zna se, mašinski fakultet. Ovaj kraj vamo, prerađevine, mesa se prave, stimuliši to. Ti u stvari hoćeš da kažeš da mora sve da se uredi. Pa mora na taj način da se uredi, znaš, jer ovako su svi pogubljeni, svi beže u Beograd. A u Beogradu dobijaju poslove da rade na trafici, da rade ko konobar i da bi bili blizu tog svetla velikog grada, cimaju se, upadnu u neke kolotečine da valjaju gudru, upadnu u neke priče da bi bili poznati, to sve traje godinu dana, upadnu u probleme, otuđe se od svoje kuće i rodne grude, došli ovde, tamo su niko i ništa, ovde su niko i ništa i on je nezadovoljan. Čekaj, druže, smiri se malo, brate, ko si ti, brate, što nisi kući, ko ti je deda, ko ti je keva, jebote? Šta su oni radili, brate, da bi te rodili i izrodili, brate, malo se organizuj. Ali to mora da pomognu i ovi koji će da budu na vlasti i sutra, i ovi koji su danas, i oni koji su bili juče. Oni to moraju da stimulišu, oni moraju te stvari da prepoznaju. Zato ti ja kažem, neće biti bolje dok se te stvari suštinski u tom smislu briga za tog stvarno običnog čoveka ne. Znaš, ovde briga za običnog čoveka traje upravo od subote do subote. Sad kao, mi ćemo vama, mi znamo. Taj koji je danas najglasniji na onom kamionu, taj će sutra da ima najveću poziciju u svojoj struci. Vidjet ćeš. I opet će da se ti ljudi koji rade ispod njega će da kažu govno, krade, znamo mi kako je on došao tu, pa ne bi ni bio tu da nije s ovim i ovo. To će tako da bude. Znači, možemo da... A možda ako u Srbiju, ako u politiku uđu neki novi ljudi? Daj Bože, ja se iskreno nadam da mogu da uđu neki novi ljudi. Ali ovo što ja vidim nisu novi ljudi, ovo su i tekako stari, prefrigani ljudi koji su daleko onako se situirali
Što ja nemam bre gajbu bre u centru Beograda? Što moji drugovi nemaju gajbu u centru Beograda bre? Što bre bilo ko bre iz mog okruženja, moje sestre, braća i to, što je moj brat morao da ode iz zemlje? Što brate? Što je ostao bez posla vamo i gde je ostao bez posla? O tome se radi brate, o tome se radi. Znači, kad je u pitanju ta politika, nemam apsolutno razumevanja ni za koga. Nemam apsolutno, kako bih ti rekao, na to gledam kao što ta politika zapravo jeste. Ona nema emociju, ona nema, to je jedna ljigava stvar. Tu stvarno moraš da budeš ljigav. Ti u muzici, koliko god da se dodvoravaš publici, ti opet na neki način njima daješ neku emociju i daješ im, oni se vesele uz tebe, oni pevaju, oni se smeju, plaču, ljute se, budiš im neku energiju. Ovi bude energiju samo onoliko koliko im je potrebno da upiju tu energiju, da ojačaju i onda dođe lagano. Znači, stvarno... Znači, možda je rešenje ovim ljudima, možda. Pa to boli, to zapravo boli, znaš, to boli, jako boli, zato što... Znaš, malo pre sam ti objasnio, ja... A vidimo da boli, ljudi ne glasaju, uopšte ne izlaze na izbore. Pa, to je post efekat nepoverenja. To je post efekat nepoverenja. Jednom kada izneveriš nečije poverenje, kogod da si, muž, žena, to polomljena čaša može da se zalepi, ali ona je polomljena. Ona više nije, možeš da isečeš usno na nju, možeš da se povredi, popiješ staklo, možeš da se sjebeš. Znači, to kad jednom pukne u čoveku, to je gotovo. Znači, on sledeći put može da glasa za tebe samo iz interesa. On sledeći put će da kaže, dobro, glasit ću za njega jer ovoga ne volim, ali ću da glasam za ovoga, zato što ovi onako neće da me gledaju, neće me zaposle, a ovaj možda sad tu kad se derem za njega, možda će sutra da kaže, evo, zaposliću ti dete, zaposliću. Znaš, naš narod je takav, znaš, neki ljudi, meni je jako žao tih ljudi koji zapravo iz tog razloga protestuju, znaš. Nije mi zaposlena ćerka, nije mi zaposlen sin, nešto će da se desi ako se promeni. I onda kad dođe taj neko novi i krene da zapošljava opet... To produbljuje problem, da. Sestrića, bratanca... mnogo je veliki problem što kod nas je zapravo... Mi smo stvarno zemlja onako za izučavanje jedno psihološko. Znači, kod nas je sve to trebalo da se promeni 2000-te. I zato mi se čini da su to bili jedini pravi protesti u kom smislu? U smislu što je tad postojala prava energija i neka prava nada. Kao imali smo tri rata i kao čekaj, sad stvarno treba ona iskonska revolucija i to je nosilo sve i onog najobičnijeg čoveka i onog nekog na poziciji sve. I šta se desilo? I šta se desilo? Ti koji su to vodili, oni su, brate, ušli u priču s kriminalom, s ovim, onim, ovi ovoga zveknuli, ovo vamo, ludilo. A misliš da je mogao drugačije? Totalno. Pa vidi, sad kad pogledam koji su to tuljani bili zapravo, koliko oni nisu bili jaki, koliko oni nisu bili karakterne ličnosti, da su to karakterne ličnosti, oni bi to rešili vrlo, vrlo, onako, što se kaže, diktatorski. Kako se te stvari u politici rešavaju? Evo se lažem. Bilo bi samo, tap, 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 smiri se, bajbok, ili ovo, ili ono, sve to sad ne važi, više će. To je bio trenutak kad se to radi. Sve, to je dan posle toga kad si im dozvolio da ti priđu. Ćao. Ćao, druže. E, i tu pada poverenje. To je bilo ono jedan period, sećam se tog naleta, ono baš, pa to smo bili klinci, to Eisenbahn revolucija, ludilo. Istina. Srušit ću ti, razmahao sam se, izvinjam. Wow, sve, wow, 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 i odjedan put, brate, mrakčina, gora nego ono, 90-ih, brate. I naravno, sve ovo što se dešava danas, to je zapravo samo reciklaža, jedna loša svega toga. I zato ti kažem, znaš, volio bih stvarno da vidim neku novu, neku totalno novu generaciju koja je odrasla u ovom tom nekom post vremenu. Da su rođeni, recimo, 2001. 2. 3. 4. kad su bili bebe dok se to dešavalo, pa ono, u nekom ovo, ajde, kažeš, ne možemo kažemo da nije mirnije i uređenije vreme. Ne možemo da kažemo. Mislim, kriminal će uvijek biti kriminal i u najsređenijim državama, znaš, i u Švajcarskoj. Samo što će to Švajcarska da prikrije, to neće, zato što je mnogo moćno. Kod nas to ne možeš da prikriješ, razumiješ? Ali neki ljudi koji su tako malo onako, eto, malo slobodnijeg uma, malo drugačiji, znači to je neka generacija onako dosta mlađa,
E, možda će oni biti stvarno, ufuzno da kaže, dobro, ono, matorci, vreme je da kao sjašete, sad je došlo neko naše vreme i da tu stvarno vidimo neke nove likove sa nekom novom energijom, onda bih sigurno bio uz njih. Stvarno bih sigurno bio uz njih. I podržao bih svim srcem i rekao bih stvarno, ono, što se kaže, deco, sad već mogu tako da kažem, deco, rokajte. A ako ste vi izrasli na tim nekim vrednostima, tako treba da bude. To, uz tu misao, vodilju, ćemo da završimo ovaj naš razgovor. Hvala ti puno što si bio... Hvala tebi, krivo mi je što nismo puno razgovarali više o nekim drugim stvarima vezano za muziku, malo smo se upleli u politiku, o kojoj ja inače ne volim puno da pričam, baš zbog toga što sam kritičan prema svemu tome. Ali mislim da si dao na kraju pozitivnu notu i možda čak i neko rešenje. Hvala ti još jednom što si bio gost. Hvala tebi. Vama hvala što ste nas pratili. Pratite nas na svim društvenim mrežama, @nstdredakcija na Facebooku, Twitteru i Instagramu. Pratite i THCLA familija, jel tako? Instagram, Facebook, YouTube kanal. Sve. Pratite sve. Pratite sve. I gledajte nas i naredne nedelje. Evo, Borko i ja ćemo da nazirimo. Znam da nije dobro čajem, ali nazirite se sa čovekom. Dobro sa čovekom, ne sa... Ajde, živjeli. Ajde, ozdravljaj. Živjeli.